natere! Daj se slikam dočekao. Daj slikam naočare te. A? Čekaj bre da snimim kako oni čovjek dočekuje svaka čast. Da kenjaš, brate. Neka bure, tu je nije da ne. No, ne, na pa. Imamo. Nemoj ti ni napiješ. Čekaj, sve je praznik, se opiješ. A jesu, nego rakija mnogo slatka nekakva. Mnogo ti slatka rakija, nije kvalitetna. Ulazimo bolju.